Kolekcija stripova, stripoterapija autorke i ilustratorke Ane Petrović sa društvenih mreža i u dopunjenom izdanju stigla je i u naš studio. Ova autorka i moja gošća duhovito i pronicljivo igra tekstom i crtežom dok se verno predstavljenom odnosu između terapeutkinje i klijentkinje čitaoci lako prepoznaju. Ana Petrović će i danas sa nama hrabro, nikada ravnodušno i u smeh govoriti o važnoj temi, odgovornom odnosu prema mentalnom zdravlju. Ana, dobar dan, dobro mi došli. Sve razmišljam, dobro je, nisam završila u ilustracijama, što ne znači da neću. Dobar dan, izvolite. I čestitke na stripoterapiji pre svega i čestitke na nagradi Duško Radović, Biblioteke grada Beograda za... Evo da ne pogrešim, za književnost za decu i mlade. Ne znam da li ste očekivali ovu nagradu, ali znam da ste se obradovali jako. Jako sam se obradovala, jako velika čast. Ovo je četvrta nagrada koju je knjiga dobila i svakim danom knjiga napravi novi korak i evo ja pokušavam na svaki da se prilagodim i da uživam u svakom tom novom koraku. I posebno vam je drago što se baš zove Duško Radović ta nagrada. Naravno, odrastala sam uz Duška Radovića, igrom slučaja moj vrtić se zvao Poletarac, išla sam u pozorište Duško Radović kao mala. Kako ništa nije slučajno u stvari u životu, bravo, svaka čast. Svi prosto pričaju o stripoterapiji. I vi ste jednom rekli, čega nema u rečima, ima u crtežima i obrnuto, čega nema u crtežima, ima u rečima. Sad nam ispričajte kako je nastala stripoterapija, na jedan vrlo spontan način. Da, nastala je kao spontana šala između mene i moje psihoterapeutkinje. Ja sam na prvom mestu počela njoj da donosim te svoje crteže. Ja sam po profesiji ilustratorka, po prirodi sam introvert. Ispostavilo se da je meni na psihoterapiji ta neka kombinacija crteža i reči zapravo najviše odgovarala da se izrazim. I krenula je tako, vrlo spontano između nas dve i u jednom trenutku smo počela da razmišljamo o tome kako bi bilo da ja sa tim stripovima izađem u javnost. I koliko je to krenulo strip po strip, odnosno ilustracija po ilustracija, koliko ima ilustracija u stripoterapiji? U knjizi, umeđu vremenu je objavljena i knjiga, knjigu je objavila izdavačka kuća Kreativni centar. U knjizi je ušlo 74 stripa, inače ih ima više, nisam ih sve objavila, odlučila sam da neke ipak ostanu između mene i moje psihoterapeutke. Sad ste me zagolicali, znači možda bude i nastavka ili nećemo sad o tome pričati, razmišljati? Za sada mislim da neće, ne mogu da garantujem, u neko skorije vreme neće, ali planiram da se vratim jednom stripu koji sam radila ranije, a to je Toni Zec, a zapravo i to priča o osjećanjima. Divno. Ana, čula sam da crtate i kada se osjećate i dobro i kada se osjećate loše. Da. Ja sada mogu da pretpostavim, ali vi recite u kojoj ste fazi pravili stripoterapiju. Pa ja sam do sada ilustrovala preko 30 knjiga i prvenstveno su to knjige za decu. I kada radite za decu, onda se nekako trudite da taj kolorit ipak bude veseo, da nekako pružite tu i neko ohrabrenje i da to bude neko toplo, fino, prijatno mesto. E sada u nekim životnim fazama se zapadnete tako u neku malo lošiji period, ne osjećamo se baš uvek prijatno. I onda kada sam zapala u jednu takvu malo mračniju fazu, bilo mi je jako teško da crtam za decu i da se trudim da ništa od toga kroz šta ja prolazim u sebi, da ne unesem u te crteže. I onda sam krenula na psihoterapiju i zapravo je ta stripoterapija meni postala ventil gde sam ja mogla, znači da imam i tu jednu formu gde sam mogla da se bavim i tim nekim malo neprijatnijim osjećanjima. I uspelo je, svi pričaju o stripoterapiji, čak i u Zagrebu gde ste imali promociju pre nekoliko dana. Jeste, da. Kako je utiske nosite? Bilo je i tamo vrlo prijatno, evo, kao što sam rekla na početku, knjiga iz dana u dan napravi neki korak novi. Jedan od tih koraka je bila promocija u Zagrebu, imali smo krajem decembra promociju u Beogradu. Jedna izdavačka kuća, zove se Naklada Nika, radi distribuciju stripoterapije
u Hrvatsku i u Zagrebu smo imali promociju i zaista je bilo vrlo, vrlo prijatno. A kako je reagovala psihoterapeutkinja Tijana Mirović? Mirović, da, iz psihološkog savjetovališta Mozaik. Vrlo pozitivno, vrlo iskreno, njoj je to izazivalo smeh i onda je mene to nekako podstaklo da ih radim još. I tako, nekako su nas ti stripovi vodili i dalje u neke dublje priče. Zanimljivo je, sve vreme vas slušam i razmišljam koliko je zapravo zanimljivo i dobro da se na taj način otvarate i gledalci koji nas gledaju, koji sad treba da izvuku pouku, hej, pa ona je kroz svoj talenat otvoreno pričala o možda nekim problemima koje bi neko drugi zataškao u sebi, pa bi oni postali vremenom sve veći i kako je interesantno da kroz ilustraciju, konkretno vi jeste ilustrator, pa vam je to negde, da kažem, lakše da se izrazite, da izrazite svoje osjećanja manje kroz reči i kroz sliku. Nije li to neka formula da podelite sa nekim neke teskobe, u vašem slučaju sa stručnim licem, što je još plodonosnije? Da, pa mislim da svako treba da nađe svoj neki način izražavanja i meni su rekli, pošto sada mi se ljudi nekako dosta i otvaraju, do mene došla informacija da su ljudi na svoje psihoterapije donosili ove stripove i da su onda dalje iz njih ulazili u svoje neke dublje priče. I u stvari meni je bila poenta, ono što sam ja shvatila kad sam počela da ih objavljujem na društvenim mrežama, jeste da ovo nije moja lična priča, da ovo nisu stripovi samo o meni, već da su o svima nama. I najčešći komentar na društvenim mrežama je bio "ovo sam ja". Ljudi su sebe prepoznavali u tim stripovima i onda ti to na prvom mestu dobiješ poruku da nisi sam. I ja sam u početku verovala da je ovo isključivo lična priča, međutim ispostavilo se da je opšte i da smo mnogi od nas u nekom trenutku prošli kroz neku od tih scena. I ja sam se trudila da hvatam te neke bljeskove koji su nam svima zajednički i iz koje svako može da nadogradi neku svoju priču. A koji su to bljeskovi, koje su to najčešće, o čemu govori stripoterapija najčešće? Pa evo recimo jedan od stripova koji je najšerovaniji, odnosno najviše deljen na društvenim mrežama je da terapeutkinja pita kako ste, a klijentkinja odgovori dobro, što je dosta čudno, malo brinem zbog toga. I tu smo nekako i nas dve diskutovale zašto je sad baš taj strip toliko u tolikom broju deljen. I onda smo nekako zaključile da nam je nažalost to svima nekako blisko, da čak i kad se osjećaš dobro, da ti ne možeš u potpunosti da se opustiš u tome i da uživaš u tome, nego ti je taj trenutak malo čudan i nekako stalno iščekujemo još kakva će sad sledeća katastrofa da se desi. Tako da to mi je recimo bilo interesantno da je taj baš bio. Da, neverovatno je koliko taj feedback preko društvenih mreža u mnogome može da pomogne. Čak ste se i vi zahvalili u jednom trenutku u komentarima koji su stizali. Zapravo ste negde i pomogli nekome, neko je, što kažem, čuvao nešto u sebi, nije znao kako, kada je pogledao, rekao "ovo sam ja", pošao, potražio stručnu pomoć i tako dalje, i na tome svaka čast. Ali pretpostavljam da se vi osjećate dobro, da se bolje osjećate kada dobijate taj feedback i komentare i reči, da je to zapravo jedna sveopšta priča. Pa jeste, da. Posao ilustratora može da bude vrlo usamljen posao. Ti uglavnom sediš ili kod kuće ili u nekom svom malom studiju, radiš, uglavnom komunikacija sva ide preko mailova. Ja mnoge autore svojih knjiga nisam nikad ni upoznala, samo smo se dopisivali preko tih mailova. I nekako u jednom trenutku počneš tako da vrtiš neke svoje jedne te iste misli u krug. I ovo je stvarno, nekako mi je mnogo toga otvorila ova priča. Možda jeste u neko lošije doba vašeg života nastajala, ali je nastajala kroz osmeh, ja sam tako razumela, stripoterapija. Šta nama svima to govori na kraju krajeva? Koliko je taj osmeh važan? Pa ja mislim da humor ima jako veliku moć i da može da bude vrlo lekovit.
I nekad se mi i krijemo iza humora, tako se pretvaramo kako smo veseli, nasmejani, puni nekih šala, iznutra se ne osjećamo dobro. Trudila sam se da taj moment izbegnem, trudila sam se da se kroz humor zapravo otvaram I da u te neke gorke teme dodam jednu određenu dozu humora kako bi nekako se te teme lakše svarile. I mislim da je to upravo radio I Duško Radović, da nije okretao glavu na neke teške teme, da onako, da nema ni viška ni manjka, da je gađao pravo u centar I evo ja učim od njega I od mnogih drugih autora I trudim se da govorim I o neprijatnim osjećanjima, ali da nekako ipak težim ka kraju koji je srećan. Divno. Sve što nismo imate kod Ane Petrović sa nazivom Anatonija na društvenim mrežama I tamo ćete pronaći odgovore na razna pitanja. Ja ne znam da crtam, ali znam da pođem kod psihoterapeuta, neću uzeti broj telefona I mnogo hvala na svemu ovome što smo danas ispričali I podelili na ovaj način I nekoga možda podstakli da svoj problem pre svega podeli sa nekim, a čak I ne mora rečima, može I crtežom, pa možda ilustracijom Ane Petrović. Mnogo hvala, dakle u prodaje u kreativnom centru, je li tako, preko kreativnog centra možete doći do stripoterapije.